Ustani, sedi, ustani. Ali kunici ja ne mogu da verujem to postoji. Za svakog sam rekao šta treba da kaže. Kaže ona Marko Miljković, nic smrdi, nit miriše. Nic smrdi, nit miriše, sve. Sve, pa za svakog i za tebe, sve. Ja sam se cepala pa nisam ni nešto... Sve sam ja rekao. Ja vrlo dobro znam da odgovorim svima i da kažem. Znači, nema šta da preko postavim sa mene strane. dosta vas volite da se raspravljate preko moje glave. Znači, ono Ko se raspravlja preko tebe, alo bre? Pa se provocirate meni više muka i od tebi, i od tebi, i od svih koji ulaze Ja da idu mogu da se preko mene, svađam da sa je mene kime god kanala i hoću, to je a to. ti si Miluna stvarno nebitno. Znači, ti si meni nebitna, Vidiš da ima preko mene 30 i nešto prevozivaš. devojaka, brate, ne znam više gde da gledam, Šta više s ja kim da sa se tim, svađam. malo, što ti ja Pa sa tim? ja nemam ništa za tobom, ja imam sa njim. Ja nisam glupa, Kristina, znam šta radiš. Ako ti kažem za Mirka i to je zato što ste Nije pričali. samo za Mirka, vrlo dobro znam šta radiš. Nastavi, ajde dalje, reci za šta, nemoj ti mene da govoriš da ja prekinem malo. Prekine me provociraš. Pa ne možeš ti mene da kažeš da prekinem bilo šta, ne možeš ti mene da napadaš. Ne možeš ti mene da napadaš. Nebitan si mi, ne gledam te, Ne možeš ti mene da napadaš. Imaš njega sa njim, Pa ja sa njim imam. Ako hoćeš da budeš, ne možeš ti mene da napadaš. Ja nisam kriva što ti nisi, što vi niste zajedno. Alo, ne možeš ti mene da napadaš. Pa nisi ti kriva, pa nemoj onda mene, prekini. Pa ja tebe ni ne diram, nemoj da si nešto si umislila, brate. Nisam glupa, znam šta umislila? radiš. Znam šta radiš. A reci mi samo šta. To tvoje, ne znam, ako treba ja da budem kao Ana ili Luna Sud, nemoj da mi uzmemo što ste moje ime u usta. To sam rekla Ani zbog... Jo, brate. Ne, završila sam, znači, ovo što ne želim više da slušam tvoje, to tvoje fino i